Epidemiološka situacija u Pirotskom okrugu ocenjuje se nesigurno. Prema poslednjem izveštaju Zavoda za javno zdravlje Pirot, prošle nedelje virus korona potvrđen je kod 49 osoba. Ako pogledate ovaj izveštaj od ponedeljka, evidentno je smanjenje, međutim to nije rezultat stvarnog smanjenja, već nedostatka testova. Konkretno, Dom zdravlja Dimitrovgrad nije uopšte imao testove i nije testirao, a i Dom zdravlja Pirot je testirao 4,5 puta manje u odnosu na prethodnu nedelju, bez obzira na veći broj sumnje. Brojke, kao apsolutne brojke, nam mnogo i ne znače, međutim, definitivno praćenjem unazad od jula na vamo, COVID je prisutan u populaciji. Da se u brojkama ne ogleda realno stanje, pokazuje i podatak o broju hospitalizovanih, budući da nisu svi upućeni na bolničko lečenje zbog COVID-a. U prethodnoj nedelji u opštoj bolnici Pirot hospitalizovano je 7 pacijenata obolelih od koronavirusa. U bolnici budu ljudi zbog druge patologije, bilo na kom drugom odeljenju, i ukoliko moraju biti zbrinuti, a budu inkubaciji, imaju COVID, oni se samo dislociraju, stavljaju u izolaciju ili na tom odeljenju ili na grudnom. Tako da realno u bolnici zbog COVID-a su jako mali broj hospitalizovanih, obično su to upale pluća, s tim što se ne zna stvarno kako će COVID kod pojedinaca sa komorbiditetima da napravi težu kliničku sliku. Radi sprečavanja širenja virusa preporučuje se nošenje maski u zdravstvenim ustanovama, posebno hroničnim bolesnicima i obolelima od respiratornih infekcija.